Javim se teta. Javila se. Evo, to nije bilo od uvek, ne znam, na one prve dve, tri radionice mislim da se nije javljala, onda smo updateovali svi Zoom i onda je krenula da se javlja. Znam ono da prvi put kad sam je čuo da se precepio, bukvalno. Pretpostavljam da ćeš da nam daš link ka ovom meetupu, ili tako? Snimljenom. Snimak? Da, da, da. Zdravo ljudi. Ako, samo ako me zamoliš na to. Da, naravno, naravno. Biće. I ovo će zapravo biti javno. Ne, super. Pošto imam i one radionice koje držim jel, tu humanitarne svrhe, tako da hoćete pristup tome, cimnite me negde, donirajte kintu, pa dobijete pristup web, ovoj Facebooka. Super. Evo, znate šta je najjača fora za vas koji ste na ovim radionicama? Videli ste posljednji mail koji sam pustio gde sam opet objasnio za ovu radionicu, rekao se prijave ljudi, rekao da ko hoće treba da dođe na Facebook, ko neće da javi da ostane na mailu i tako dalje i tako dalje. Došlo je 3-4 ljudi na grupu, međutim na mail se niko nije javio da želi da priča. A ja na grupi dalje imam manje ljudi nego što imam na mailu, tako da jako zanimljiva situacija. Čekamo još jedno 7 minuta pa ćemo da krenemo da pričamo. Kako ste vi inače, šta radite? Bar vi koji imam su upaljeni mikrofoni. Posao, kuće, posao, jedno te isto. Dobro, tebe ne moram i da pitam, realno. A šta drugo? Samo ko onaj crtač, ono, izvrnem stvari sa kreveta na sto ujutru i, to jest uveče, a ujutru obrnute, to je to, sa stola na krevet. Malo lagano. Nego što je to sve još uvijek, ono, najviše u frontu i onda... Ma, sve jasno. Nerviram kad stojim sa učenjem svog view-a i sa učenjem PHP-a i tako dalje, mislim, ovog naprednijih stvari. Sve jasno. Tako da sam potrazi još za vidim, ne znam sad kako je, mnogo duže si ovome, kako je iskustvo drugih ljudi, ali vidim da je uglavnom dosta lako naći to nešto kao primenjeno vezano za WordPress. I da se radi taj kombinacija fronta i nešto lakši back, ali doći do baš pravog programiranja je dosta teško. Realno. Ok, sad čekamo još jedno 5 minuta, pošto ljudi volno da kasne. Ok, od vas koji ste došli ovdje, ajde pre nego što krenemo da pričamo, je većina vas se trudi da ide ka full stacku, ili ste uglavnom backend, ili ste uglavnom frontend, pa ste došli ovdje da vidite na koji drugi način se radi itd. Ja lično bih volao da idem ka full stacku, ali vidim da je dug put, ono, za sad se bavim tim frontendom, ono, manje više. Ok, ostali? Mene lično, ovde Miloš, mene lično iz ove radionice najviše mi interesuje ceo setup, taj skripta i React u odnosu na WordPress. Ono, pogledao sam pa neki tutoriala na YouTube-u kako se to radi, ali mislim da je ovo dosta bolje, dosta interaktivnije i obzirom da pričamo na našem jeziku, ono, dosta tu stvari može da se otkrije, ja mislim. I u suštini za sad sam na front-endu i verovatno bi ostao na front-endu, ali voleo bi prosto da vidim kako neko pravi te setupe za front-end u odnosu na WordPress ili u odnosu na bilo koji headless CMS. Samo reci mi, jer ćemo da tretirati WordPress kao headless CMS ili... E, ne, pazi, ne znam da, sad idem da pominješ React. Pazi, ne pričamo trenutno o Gutenblokovima i Reactu, to ćemo najverovatnije ostaviti pred kraj, možda čak i za sam kraj, zbog toga što hoću da dovedem svoju drugaricu
pomenuo sam je baš na samom početku, ona radi React Note ne od nastajanja, radila je pre toga i Angular, ozbiljan ovo, JavaScript developer, front-end developer. I onda će ona malo tu da priča neke stvari kako je WordPress nakrivo nasadio React u jedan ceo sistem i kako se može izboriti sa time. Ako ste pisali ove blokove, verovatno koristite od onog indica Ahmada, Avaisa ili kako već onaj Create Guten blok. E, pošto sam ja ovaj njegov WP Gulp prepakovao u WP Webpack, tako ćemo najvjerojatnije da napravimo i bolju varijantu Guten bloka za TypeScript. Super. Inače, što se mene tiče, nije mi baš ono React bio onako fokalna tačka, ali svakako ono volio bi da čujem. Ali generalno što se tiče ono bilo kakvog modernijeg setupa za front-end, ono, i zainteresovan sam da čujemo. Tako da u suštini. Realno gledano, Gutenberg nije toliko loš. Mislim da je izvedba i način na koji su oni njega nasilili užasna. Mislim da je to rađeno silom prilika kao odgovor na raznorazne elementore, Oxygen buildere, VP bakery itd. itd. Ima dosta stvari tu koje su... Da. Generalno, ako se fokusirate da pišete prave ove blokove koji su, znači nisu server side, nego su baš pravi React, može mnogo lepo da se radi. Pogotovo ako krenete da učite još i React nezavisno, pa onda vidite tačno do koje granice vi to možete da terate. Ono sa čim ja imam problem u Gutenbergu i mislim da sam to čak i na prethodnim radionicama pominjao nekim od vas, ja imam veliki problem je što većinu tih Guten blokova koje možete da nađete, da skinete kao pluginove itd. itd. su pisali priučeni šloseri koji su front-end učili sa Tuts+ i tako dalje i tako dalje. I većina tih tog gotovog koda koji možete da nađete je plač majke Božije. I onda, na primjer, kada pogledate jedan poprilično standardizovan ekosistem kao što je WPB, kao što je Elementor ili kao što je, kažemo, čak i Oxygen, kapirate koliko jednostavno imate, možete vidjeti malo veći kvalitet koda u odnosu na ono što možete naći kod ovih Guten blokova. Definitivno je budućnost, to sam već rekao 3-4 puta, budućnost koja će pre ili kasnije sve da nas sačeka, znači godinu, 2-3, preći ćemo na njega, jer oni će u jednom momentu reći, znate, ovaj classic editor TinyMC, ajde mi ćemo malo to ili da zabacimo ili ćemo da ga isključimo itd. itd. Tako znači, misliš da će ga totalno isključivati? Pa mislim da će u jednom momentu morati. Realno gledano, pričao sam o tome opet, ja to je ono što pričam zadnjih 5 godina. WordPressov najveći problem je što je prvo prerastao sam sebe, od male blog platforme je sad postala platforma za sve, a to je jedan problem, ali taj problem ne bi bio toliko veliki kad bi oni koji ga vode, jel te, cijel projekat WordPress fondacija Automatic, imali kohones da kažu, sad ćemo da deprecatujemo sve živo i u narednih 6 mjeseci do 2 godine ćemo polako da iščistimo svo ono smeće i da pređemo na nove sisteme. Oni to neće da uradi. Oni sve vreme pričaju backwards compatibility. Ja mislim da iskreno moj, šta bi bio biznis model u tome da napraviš dva WordPressa, koja ćeš paralelno održavati. No. Ali jedan da imaš za backwards compatibility, a drugi da potpuno očistiš i kroz 5 godina da pređeš totalno i na tu jednu novu priču. Treba vremena za tu novu priču, bit će sigurno ono dečjih bolesti. Da se, razumeš što ću da ti kažem? Ja razumem što hoćeš da mi kažeš, samo što mislim da nemaš pojma koliko je to kompleksno za održavanje. Ali kad smo kod backwards compatibility-a, PHP 5.6 istekla mu je podrška pre 2,5 godine, 31. decembra 2018. Znači, oni su nastavili da podržavaju... Ali ima neko ko to čačka, ako se ja ne varam. Ima to ko neko čačka još uvijek kao nešto pokušava da krpi ili ne?
Ne, on više, ja mislim da ne dobija ni security ove, kako se zove, ni security pečeve. Ne dobija više, ja mislim, ni security pečeve. Znači, on je totalno, znači, on više nije podržan. No, a WordPress ga i dalje podržava. Mislim, to je jedna smudost i mislim da će taj backwards kompatibilnosti vremenom sve više i više da dovodi do problema. Mislim, ono što sam isto pričao, ako pogledate WooCommerce koji je kupio Automatica, koji mi je krenuo vrlo ozbiljno da se bavi, jer tu je cash. Cash je u firmama koje prodaju, koje koriste WooCommerce da prave pare, i to mnogo veće pare nego na prezentacijnim sajtovima, portalima i tako dalje. Možete da vidite koliko je taj kod bolji i standardizovan. Neko je na WordPress grupi rekao, mislim da je Ratko Šolaja, nisam siguran, bio u fazonu Automatic, sve što kupi, sve smeće, Jetpack smeće. Ne bih ja rekao, ali dobro, ajde. Ne bi se ni ja složio zbog toga što taj Jetpack, ako vi pogledate kako je taj kod pisan, kako je standardizovan, tu postoji namespace-ovi, sve je lijepo razloženo. Znači, ipak i malo je neka, da kažemo, drugačija priča nego sam WordPress core. Tako da, to je taj deo koji se tiče Gutenberga, opet ću ponoviti, mislim da ćemo svi pre ili kasnije biti prinuđeni da pređemo na njega i da učimo Reacta koliko je potrebno da radimo u tom, da kažem, delu ekosistema. Ok, sada je 11.15, ako neko dođe, nek se priključi kasnije. E, kao što sam rekao više pod ta isto, danas pričamo o front-end stvarima, poimenice pričat ćemo o JavaScriptu, TypeScriptu, build sistemima, ovom mom build sistemu koji sam ja napravio, to jest WP Webpack, i kako se sve to uklapa u, da kažemo, onaj workflow koji je jante standardizovan i modernizovan za 2021. godinu. Neki od vas su malo pre rekli da su ili fokusirani na front-end, ili da ga pipkaju, da znaju, da plivaju u tome kako tako. I ajde da krenemo sa jednim pitanjem, barem kada je JavaScript u pitanju, kada pišete JS za WordPress, koji je jedan od najvećih problema sa kojim, to jest, taj ne mora bude najveći, ali koji su to neki problemi sa kojima se susrećete kad pišete JS za WordPress? I da li uopšte ima problema? Ja sam uglavnom pisao male skriptice i ono već neki proveren kod preuzimao, tako da nisam problema imao nekih specijalnih. Ok, kad kažeš proveren kod, koga je provjerao? Meni je delovalo ok. Ok, to je... A mislim, uzimao sam s nekih mjesta gdje sam mislio, delovalo mi da je ok to što je napisano. I to kažem, to su skriptice, ono, 20 do 50 linija, nekoliko takvih, i to je to. Ok. Pazi, 50 linija JavaScripta ne bi baš mogao da kažem da je skriptica, ali ok, razumem. Verujem li ne, tačno si rekao ono što sam želio da čujem od nekog. Većina ljudi radi front-end tako, radi JavaScript na taj način. JavaScript jeste standardizovan, on prati faktički ECMA script 2.3.2 standard, koji objavljuje jelte ECMAScript grupacija, i on je trenutno na verziji 2020, znači ESA 2020. I u okviru toga jelte standardi postoje, ali problem sa WordPressom, kao i sa Joomlom koja je došla pre njega, i sa Drupalom i pisanjem JavaScripta u tom sistemu, je što taj JavaScript svako može da piše onako kako mu padne na pamet, onako kako želi, onako kako misli da treba. Može da nađe 1000 gotovih rešenja za bilo koje pitanje, bilo koji problem koji treba da reši.
jedno najpopularnijih kategorija, možda čak i najpopularnije na Stack Overflow su JavaScript i jQuery. Jedan te pitanja. Opet, računam da svi ovde znamo šta je jQuery, kako se uklapa u WordPress, čemu služi, tako dalje. Ako ne, mogu da objasnim onako okvirno i osnovno. Svi znamo, ne treba da pričam. Da, ja bih te zamolio da objasniš osnovno. Par rečenica svakako. jQuery je mala JavaScript biblioteka koja faktički nadograđuje osnovne jQuery funkcije, osnovne JavaScript funkcije. Ona pravi jedan globalni objekat koji počinje onim dolar znakom i onda putem tog jednog dolar objekta, da kažemo tako, možete da se kačite na, na HTML, da radite stvari itd. itd., itd. Isto problem koji prati JavaScript u WordPressu, prati taj jQuery, isto 1000 pitanja, 1000 načina da uradite stvari. I na kraju dana mnogo ljudi koji ne razumeju kako funkcioniše sve to, kako se uklapa sa, sa samim izvršavanjem i onda dobijemo temu ili proizvod koji ima JavaScript koji se izvršava 700 milisekundi, sekundu, dve i otud spori sajtovi. Zapravo, iznenadili, ne znam da li će vas iznenaditi, ali većina sajtova koji su spori, manjih problema postoji sa samim hostingom, sa brzinom servera, sa PHP kodom, jer keširanje u WordPressu nadomesti najveći deo tih problema, ali ono što se ne može optimizovati toliko lako je jelte ta JavaScript i čak kada sve sabijete onom minifikacijom, optimizacijom u jedan file, uključite deferring, to i dalje se izvršava sporo, jer jel te Pajit iz Pakistana koji je pisao taj JavaScript kod, on ne zna kako da ga napiše, kako da ga optimizuje i tako dalje, i tako dalje. E sad, lepa stvar, i verujem li ne, lepa stvar koju je Microsoft uradio, Microsoft je napravio TypeScript kao, da kažemo, super set JavaScripta, odnosno poseban programski jezik koji postoji u okviru JavaScript, on jeste JavaScript, sa definisanim tipovima, klasama, interfejsima i dosta nekih dodatnih stvari koje se tiču onog OOP dela koji smo pominjali. I onda, imajući to u vidu, to omogućava korišćenje njega, omogućava mnogo veću standardizaciju koda, a ne samo to, nego i sam jezik kao takav mnogo striktniji zbog toga što u samom imenu mu stoji ovaj deo type. Znači, to je tipiziran jezik i to strogo tipiziran jezik. I onda jednostavno kada radite sa njim morate bukvalno u svakom momentu da mu kažete ova varijabla je ovo, prosleđujem ti ovo, treba da mi vratiš ovo i tako dalje, tako dalje. E sad, kako baciti taj Yankee TypeScript u WordPress? Kao što sam rekao, ja ću sada shareovati screen. Ja sam napravio jedan mnogo lep build sistem. Koji samo moment poziv ja mnogo lep build sistem koji se zove WP Webpack i on služi kao faktički task runner i asset bundler za bilo koji WordPress projekat. Kao što sam pomenuo, on je baziran na, na WP Gulpu. Pa me zanima da li je neko od vas inače koristio WP Gulp, bilo koji ono, task runner za kompiliranje aseta i tako dalje i tako dalje. Ili... Jesam. Ok. Neko drugi? Ja sam malo koristio Grunt, par puta samo. Ok. I to je to, niko više. Imao sam ga ja na projektima, ali nisam mnogo konfigurisao isto. Ono, samo sam otprilike znao koja komanda šta radi, ali blično nisam konfigurisao. Mislim, zbog toga ono manje više interesuje me kako bi sve to moglo da radi i kako se to radi.
To je, ovo je jedna super stvar zbog toga što ovaj sistem koji sam vam malo pre spomenuo, znači koji sam pisao WP Webpack, on je već prekonfigurisan. On se instalira i manje više konfiguriše jednom linijom, dolazi sa nekim setom predefinisanih vrednosti koje su dovoljne, da kažemo, za 99% ljudi koji rade bilo šta u WordPressu i eventualno uz malo znanja možete ga prilagoditi vašem workflowu i nadograditi da radi možda nešto sasvim drugačije. Ok, je ovo što sam do sada ispričao, znači oko samog JavaScripta, TypeScripta, ovih da kažem nekih osnovnih stvari, ali to je jasno, ali želite možda još nešto da pojasnim, da razjasnim ili da zaronimo odmah u onaj, jel te, konkretan deo priče? Meni je okej. Ljudi, to je pitanje za sve, ne postoje glupa pitanja, znači slobodno ako nešto treba se pojasni, uradit ću to do kraja svojih mogućnosti. Što mene možemo krenuti, da. Možemo krenuti. Ok, ako ste bili na onim mojim radnim radionicama, kada smo prolazili kroz onaj prvi deo setovanja radnog okruženja, pričali smo o jelte podešavanju Node-a, instalaciji Node-a, NPM-a i tako dalje i tako dalje. Tako da za bilo koji task runner, nebitno da li ovaj WP Gulp, WP Webpack ili da li hoćete da pravite vaš, neophodno je da imate Node na sistemu. Ok, WP Webpack se lako instalira, znači to je bukvalno jedna komanda i ona glasi npx wp webpack. I on će svući fajlove koji su mu neophodni za rad, on će instalirati sve što mu je potrebno i neophodno da bi funkcionisao i sačekamo malo samo da instalira pošto ima baš dosta stvari da instalira i to je to. Ok, WP Webpack instaliram, gotova radionica, vidimo se nekom drugom primjeru. Ne, ok, znači kada ga instalirate, napravio sam neku otvornu dokumentaciju koju treba da doradimo, ona je na linku wpwebpack.js.org. Uskoro će biti na jednom drugom, ali to ću sada držati kao tajnu. I sistem je instaliran i on je sada spreman za rad. Možete da koristite bilo koji package manager za taskove, znači možete da koristite NPM, možete da koristite Yarn. Ja lično za ovakve neke stvari preferiram Yarn jer je brži i jer mu je sintaksa lakša. Naprimer, na NPM-u morate da kucate NPM run pa naziv skripte, naprimer NPM run build, a na Yarnu bi to bilo samo Yarn build. I onda jednostavno, ajde da kažemo zbog toga, ja preferiram Yarn. Ja sam ga već instalirao u postojeći temi koji smo već koristili za ove prethodne WordPress radionice, ali on pravi nekoliko foldera i fajlova i to su, znači, glavni folder mu je assets, gde će se nalaziti sve front-end stvari vezane za projekat, znači stilovi, skripte, fotke i build folder je folder gde jel te počiva ceo webpack. Pored toga, on dolazi sa konfiguracijom za brauzere, o tome ću pričati naknadno, sa nekim jante defaultnim editor configom koji služi da konfiguriše radno okruženje u okviru samog Visual Studio i ostalih kompatibilnih editora, ASLint za lintovanje JavaScripta, gde je StyleLint, StyleLint za lintovanje SCSS-a i
Babel konfiguracijni fan koji služi ante pri transpilovanju TypeScripta, o čemu ću pričati kasnije. Kada ga instalirate, možete u package JSON definisati ime vašeg projekta, čisto da kada radi build, da lepo piše ovde šta se builduje. Tako da hajmo ovo da nazovemo VP workshop. I ostale stvari koje se tiču konfiguracije, sve se nalazi u ovom vpvpconfig.js file. Ono što je bitno, ovo su takozvane takozvani entry za webpack. Ovo definiše fajlove koji će se kompilirati u ono što ćemo koristiti. Ja sam po defaultu podelio na dva dela, to je ovaj main i to pravi main fajlove koji služe za frontend i admin fajlove kao nešto što bi trebalo da se izvršava u samom backendu WordPressa, znači u okviru VP admina. Kroz ove neke opcije ću proći samo brzinski, čisto da, pošto su malo, da kažem, one za naprednu konfiguraciju. Ovo služi za definiciju cache busting imena, znači kada mi buildujemo fajlove za produkciju, da li hoćemo da napravi fajlove koji se zovu samo ime ili da im pridoda neki random string kako bi ante pri sljedećem uploadu sistem znao, znači da treba da učita nove fajlove. Ovde možete ostaviti ovo defaultno, možete eventualno dodati ako hoćete name.min da znate da su fajlovi minifikovani. Ovo su takozvane ante eksternalije. Šta to znači? Kada radite u TypeScriptu i kada Webpack pravi pakovanje tih fajlova, on očekuje da sve biblioteke sa kojima radite ima tu negde, jer morate da ih uvezete, što ću demonstrirati opet malo kasnije. Ali, na primer, pošto WordPress jedino što koristi kao eksterno je jQuery, ali ako vama treba nešto slično kao što je, na primer, underscores, bootstrap, popper, nešto slično, možete da definisati ovde da bi vam build proces radio. Watch direktiva definiše koje fajlove on treba da gleda za promene kako bi radio live reload u browseru, što ću takođe demonstrirati. I ova je opcija možda za početnike najbitnija, zove se lint on build. Svaki put kada pokrenete ovaj build proces sa jante yarn build, ako je ova opcija podešena na true, on će raditi linting koda, odnosno proveru da li je kod pisan po specifikaciji, po standardu koji smo definisali u ovim fajlovima. Ja bih vam preporučio da, bar dok se ne naviknete da radite sa TypeScriptom, SSS-om i tako dalje, da vam ovo bude uključeno na true, jer će vam build proces pucati dok radite ili dok radite live coding i lakše ćete uočiti greške nego kasnije. Ono što je isto bitno, ovo su možda dve najbitnije stvari, znači, koje su neophodne da bi ceo sistem radio, znači to je javna putanja. I ovde sam rekao, znači ako je ovo neka tema, putanja je ovakva, ako je plugin, putanja je u plugin folderu. Pošto mi radimo sa temom, VP content, teams i on se tema zove VP workshop, tako više. E, moj vi, okej, okay, ajmo. Valjda. Sad ćemo da imamo, pošto ovo mora da se gađa, ne, zove se VPV. I dev URL. Znači, dev URL je lokalni URL na kome ćete da radite. Ako imate Laragon, to je domain.test. Ako ste na XAMPP-u, onda je to http localhost slash nešto. Uglavnom, ovo je lokalni URL na kome razvijate. Može da bude neki javni na FTP-u i tako dalje, ali najbolja varijanta je da bude lokalni. Ovaj deo na kraju se tiče prevoda i ukoliko vam je tema multilanguage, možete definisati koji vam je domen, koji fajl da pravi, gde treba da strpa fajlove za prevod i onda komandom
yarn build pot, on lepo izgeneriše taj file, stavi ga u languages folder i onda možete ovo da prevodite ili kroz loco translate, ili kroz poedit, tako dalje, kako god želite. Ok, to je to što se tiče osnovne instalacije i konfiguracije. Pre nego što krenemo, pisanje koda, pričanje o SAS-u, slikama itd. itd. Da li je ovo najosnovnije jasno? Da li imate neka pitanja u vezi sa sistemom? Da li želite da objasnim još nešto? Što se tiče mene, samo ovaj deo, ako može malo, ako, kako bi se uveo recimo Bootstrap ili Tailwind ili tako nešto. Čisto da daš osnovnu ideju, ništa više, ništa, da ne zadržavamo se previše. Da se ne zadržavamo previše, čekaj samo sekundu jednu. Ok. Za Bootstrap u suštini sa četvorkom i peticom ne mora da se radi ništa. Za trojku je ovdje potrebno dodati neke stvari kao eksternalije, ali da budem iskren, ajmo to da ostavimo za nešto naprednije. Jer u 99% slučajeva ovdje zaista nećete morati da dodajete ništa. Aj ono, malo je advanced topic. Možemo, ako nam ostane vremena na kraj, da se vratimo na to, na primjer, za underscores koji može da vam zatreba, ali ne bi trebalo. Možeš, ok. Ok, još neko? Vi koji ste mutirani možete da kucate. Niko ništa, sve jasno, super. Vozi dalje. Ok. Ništa, o čemu prvo da vam pričam? Ćemo da pređemo malo kroz SAS ili će tamo da zaronimo u meso? To ja je... sam znamo da prođemo malo kroz SAS, ako nije problem. Da, prođemo malo kroz SAS. E, ok. SAS, odnosno SCSS, je faktički preprocesor za CSS. I on vam omogućava da umjesto da pišete u jednom fajlu sve direktive koje su vam potrebne za frontend ih razbijete u više fajlova, ali ne samo to, nego vam omogućava da koristite raznorazne napredne stvari kao što su mixinovi, importi, onda napredne funkcije itd. itd. SAS je, da kažemo, toliko kompleksna stvar da bi o njemu mogao da izdvojim jednu ili dvije cijele radionice. Ono što bih ja prošao su neke, da kažemo, osnove sa obzirom na to da mnogo stvari ima, ali možda da vam otvorim gotov projekat pa čisto da prođemo samo šta, kako, gde itd. itd. Možda bi to kroz gotov projekat bilo bolje. Mislim, ako misliš da imaš vremena, zato što tu verujem da ima dosta partialsa što se tiče više komponenti sa više SCSS fajlova. Ima, samo moment da vidimo koji projekat otvaram. Samo sekundu. Nije problem, hvala. Nema na čemu. Ok. Vidite ekran? Da. Ok, ajmo da krenemo odavde. Znači, ako pogledate main CSS file, vidjet ćete da on manje više nema ništa u sebi. Znači, on ima samo neke importe i on u sebi uvlači neke druge fajlove. Lepa stvar kad ga koristite što control click vam direktno otvara file. Ono što je lepo kada koristite SAS, odnosno SCSS, je što možete da nestujete direktive. Pa faktički šta to znači? To znači da ovo što vidite ovdje piše matis delivery, ja targetujem element koji ima klasu matis delivery, a onda u sljedećem redu sam definisao onaj neki font 8 ikonicu i kaže mi. I onda to recimo u kompajliranom fajlu, samo moment, pošto su ovo sad minifikovani, da ih deminifikujem. Ok, sad, znači, ako pogledate
samo ono deto, to je ovo, ne. Aha. Koji sam fajn gledao malo pre? Evo smo ovaj. Ok, znači ako gledamo ovaj delivery file, i ako gledamo ovaj file, znači vidite da je on to lepo sve sažvako. Pa onda Matis Delivery ima ovo, a Matis Delivery.i ima tačno ovaj CSS koji je ovde. Ovo vam, ja mi se nadam da ne moram da vam objašnjavam uopšte koliko ovo olakšava pisanje CSS-a. Jer zamislite, na primjer, da morate da targetujete nešto što je 4-5 nivoa ispod, a postojaće sigurno takvih slučajeva, i onda zamislite da morate konstantno da ponavljate jedno te isto. Pa onda ovde Matis Delivery, Matis Delivery Span, pa tatatatat. I to je jako kompleksno. To nije kompleksno, nego jako je dosadno, jako konstantno se ponavlja jedno te isto. A ovako napišete samo jednom, iznestujete lepo i to je to. Takođe je omogućava da stavite ove direktive, na primjer kao što je ampersand koji mu kaže spoj mi sa ovim, i onda vidite da PE wrap post delivery ima ovakav, a ovo sa dve tački, on je na ovaj post delivery samo dodao ovo before i sklopio. Imam ja možda jedno pitanje, ali onako malo je više ono van ove sintakse CSS-a. Recimo, ja sam imao problem jedan u kontekstu kada napravim poseban CSS sa varijablama, recimo tu stavim ovaj media kverije i varijable boja. Dobro. I sad u suštini u svaki drugi CSS kada želim da iskoristim tu varijablu, taj drugi CSS, to je taj deo CSS-a, da, moram radim import, a kad radim import, onda mi 15 puta unese taj stil na stranu, što je glupo. Da li se to ovde dešava ili ne? Ne. To je moja pitanja. Sad to je više za builder, ono. A, to je do build sistema. Evo ovako, ako pogledamo, na primer, ovaj neki drugi. Inače, samo za one koji ovo gledaju i za one koji su malo više u frontu, ja sam jako loš front-end developer, gomila ljudi koje profesionalno piše style sheetove primarno mi kaže da to može mnogo bolje. Ali ja mislim da ti misliš na ovo, znači definisao sam u jednom fajlu i onda moram to da radim include. Ne, ovde nema problem. Čekaj samo da ti nađem. Evo ti. Viš, ovde koristim ove varijable koje su definisane gore u drugom fajlu i to je to. Koje su definisane ovde i to je to. On zna šta je šta i pocepa sve to. Da, super. U suštini, verovato je do konfiguracije samog buildera, ono, ne znam. Konfiguracije samog buildera, tako je. Ja pokušavam da skontam da je sad problem, zato što svakako ti CSS ti ne trči u browseru nego CSS, i on kad ti skompajlira, ti si stavio u taj glavni styles.css i on će povući, znači trebaš jednom samo da importuješ te variable i to je to, mislim. Pa, kada, ali to sad zavisi do build sistema, znači ima tu dosta nekih stvari kako se ti fajlovi kompajliraju, verujte mi, to je iz svega toga ozbiljna programerska nauka. Vi ste videli sistem u kome uradiš yarn build i on žvaće, sa žvaće i javi fajlovi. Tako je. Ali da bi to radilo kako bi radilo, mislim, ako pogledate ovaj webpack config, on ima 100 nešto linija. To je ono plus za svaki paket od svih 100 linija. to je ono što sam ja pisao. A ovaj, na primer, ajde vidimo samo gde je. Ovaj loader za SAS, samo moment, gde je. Pa ima ih 300, ono, i CSS loader, i SAS loader. Mislim, evo vi pogledajte, ovo je samo deklaracija fajla, ali ozbiljno, znači, to komplikovano je. Da. Da se vratiš nazad, pošto odgovorio si na moje pitanje, radi builder, radi CSS, to je to. Hvala. Uglavnom, za SAS postoji toliko mnogo besplatnih resursa, koji su jako lepo napisani,
pošto je dosta tutoriala na YouTube-u koji su jako lepo prezentovani, yes. Nije teško, vrlo je jednostavno da ga koristite na osnovnom nivou, ali ono što sam ja pričao, znači čak i na tom najosnovnim nivou je neuporedivo bolje nego pisati čist CSS. I ako se sećate, za vas koji ste bili na prethodnim radionicama kad smo pričali o chart temama, nema razloga da unosite CSS direktno u customizer kada možete da koristite ovako nešto i da olakšate sebi život ako planirate dalje da ide na projektu, ako ćete to dodržavate. A čak i da nećete dodržavate, fer je prema onome ko nasleđuje projekat da mu ostavite nešto što je bar i ono je standardizovano. No, svakako, imamo bar još sat i po dva. Ako... Ja mogu samo s kolegama sugerisati da ovaj, pogledaju, imaju underscore temu koja je sa, dolazi sa SCSS-om i mogu vidjeti kako je tamo to urađeno. Također postoji, ja mislim, understrap se zove, to je kombinacija underscores i bootstrapa, to je oficijalno registrovana tema, pa možete pogledati kako su urađeno to povezivanje ovaj, za SCSS. Super, eto. Super, hvala ti, nisam znao da ima SCSS underscore-om. Ono. Da, ali moraš da klikneš dodatne opcije da ti uključi i WooCommerce i ovaj, kako se zove te druge stvari. Kapiram, kapiram, super, super. A mislim, kako ćeš ti, mislim, ok, da ne gnjavim dalje, to je to. Mislim, evo na GitHubu, mislim da je, evo ga. I da, dolazi sa SAS-om. Da, to da. Je, to, je manje, to je manje više to ono što sam vam pokazao ako ste vidjeli sam dvim deje, jer ovo muftika nije. Znači, manje više ova organizacija, abstrakti, autoload, komponente i tako dalje, to je nešto što ovo ćete moći da nađete predloge kako organizovati fajlove stvarno na 100 mesta. Ja baš zbog toga nisam ni ništa ni stavljao u ovaj WP Webpack, niti predlagao, niti rekao radite ovako, jer stvarno do sada sa kojim god ozbiljnim frontend developerom da sam pričao, svako ima neku svoju šemu i svoju argumentaciju. Ovo je dobro. Ali na kraju dana, taj kod koji, na primjer, krenete da pišete sutra, on ne mora da bude najbolji odmah. Znači, on treba da bude dovoljno dobar. U svakom momentu možete da se vratite, da radite refactoring, prepakivanje na osnovu novo naučenih stvari i tako dalje, i tako dalje. Ono što bi se reklo, samo nežno prema sebi. Da. Ok, da nastavimo dalje. Može. Ok. Dalje. TypeScript. Evo ako. Ovo je srž cijelog ovog novog sistema. I ovo vam je main use of fire. I ovako sad gledate. Ako niste navikli na malo napredniju JavaScript sintaksu, ili ako uopšte niste navikli na TypeScript, nikada ne vidite, ja kontam da vam ovde verovatno ništa nije jasno. Manje više. Ok. Odakle biste vi želili da krenete? Da vam sad neko objašnjava. Mislim, ja imam ideju kako ću da vam pričam, ali ja volim da mi predavanje budu prilagođeno publici, tako da, odakle biste vi krenuli, odakle biste vi volili da ja krenem da zaronim u ceo taj svet? Pa onda najbolji možda način koji sam ti zamislio. Najbolji način koji sam ja zamislio. Ok, ajmo ovako. U konceptu Reacta, u konceptu Laravela, na backend strani sigurno ste čuli do sada za pojam koji se zove ruta i šta on signifikuje. Ja se nadam da jeste, ako niste, ajmo da objasnimo. Čuli smo, tako da onda objasni, please. Da, čuli smo, objasni u kratkim crtama. Kako si ti zamislio to?
kratkim crtama, ja sam zamislio to da je ruta faktički putanja koja treba da se izvrši sad, ajde da kažem, u CMS-u, Reactu, nije bitno na čemu. I uglavnom, koncept ruta u svim CMS-ovima koji nisu, to jest ne u svim, sistemima, frameworkcima, one su standardizovane. I, na primer, kada odete na, pa imam lep primer. Evo ovako, ako, na primer, sada odemo na honorarci RS koji je pisan u Laravelu, odemo na privatni časovi, ako pogledamo link, znači honorarci RS, kategorija privatni časovi. Ako odemo na internet marketing, opet kategorija internet marketing. Ako gledamo oglas, piše oglas. Ako odem sad na neki drugi oglas, opet piše oglas. Ruta ili ti prefiks rute je ono što definiše šta mi gledamo. U Laravelu se to pravi jate kontrolerima, u Reactu se isto pravi kontrolerima i faktički to definiše šta treba da se izvrši jate na tačno određenom endpointu. I kod standardizovanih sistema kao što je Laravel, rute imaju ovo oglas, kategorija, autor i tako dalje i tako dalje. Kod WordPressa mogu da imaju, ali ne mora da znači. Naprimjer, ako vi WordPressu kažete da je vama permalink struktura dan, mesec, godina, to jest godina, mesec, dan, vi znate da kada odete na, na primjer, ajmo, sajt koji znam da to koristi, Tango 6, kada odemo na Tango 6, mi ovdje sad znamo da gledamo tekst. Kada otvorimo ovaj drugi, mi isto znamo da gledamo tekst. A kada odemo na vojna avijacija, šta je to? To može da bude kategorija, strana, može da bude custom post type, može da bude 100 nekih stvari. WordPress kao takav ne podržava ono što bi se u smislu nekih drugih frameworkova zvalo rutiranje. Rutiranje je nešto što nam omogućava mnogo bolju standardizaciju i segmentaciju koda, jer možemo da kažemo, na primjer, u JavaScriptu, kada mi učitavaš produkt, izvrši mi samo ovaj JavaScript. Ajde da napravimo ovako, evo napravit ću jedan testni JSON file. Pa, na primjer, ako pišemo vanila JavaScript bez ičega za WordPress, to primjer izgleda ovako. I onda kažemo, naravno, standardno. I sad će da kuka da je ready deprecated. Ovo ste bar negdje vidjeli. Ako ste radili bilo šta vezano za JavaScripte na WordPressu, ako ste pisali bilo koju skriptu koja se izvršava negdje, ovako nešto ste sigurno vidjeli. To sam ja radio jer nisam znao kako drugačije da ne pokrenem skriptu na nekim stranicama gdje ne treba. Ili delove skripte. Jasno. I WordPress nema rute, jedini način da vi možete da mu kažete e, izvrši mi ovo ovdje je samo tako što ćete gledati klasu na bodiju. I ako hoćete da pišete bilo šta što je iole standardizovano i iole optimizovano da vam se sav JavaScript ne bi izvršavao svuda, kao što je na primjer slučaj u većini child tema, u većini premium tema, sav JavaScript probaj da mi izvrši svuda, pa šta bude biće. Ovo je arhaično, ovo je poprilično arhaično. I sad zamislite, na primjer, da imate tu i nešto što mora da se izvrši na stranici, i nešto na određenom templateu, JavaScript, 300-500 hiljadu linija, gomila ovih if-ova i tako dalje, i tako dalje. Ja sam to napravio malo drugačije i
opet, kao inspiracija mi je poslužio Sage, odnosno Roots. Da li je neko od vas radio sa Rootsom? Ne još. Ne još. Ok. Faktički oni su tu napravili nešto što se zove router i što proverava koji on radi u proveru da li bod ima ovu klasu, onu klasu, na osnovu klase on instancira neke objekte, izvršava neke JavaScript fajlove itd. itd. Samo što mu je velika mana, što, po mom mišljenju, što je pisan i dalje u JavaScriptu i onda kucate samo JS. E, ja sam napravio isto nešto tako, samo za TypeScript i to je ovo ovde. I onda ja kažem, ovo su rute, napravi mi taj novi router i ovo common će se izvršiti svuda na svim stranicama i posle mogu da dodajem svoje. Pre nego što zađem uopšte u ceo ovaj deo, postoji jedan ceo sistem koji je napravljen jate po ECMAScript specifikaciji koji se tiče JavaScript modula. Ne znam da li opet neko od vas ima bilo kakvih iskustva sa time. O tome kako me gledate, vi što imate kamere, kontam da nemate. Ok. JavaScript moduli su jedan od načina da rasparčate vaš JavaScript kod na više fajlova ili na više jante grupe fajlova i onda da te module koristite na više mesta. Postoje nekoliko standarda kada su ti JavaScript moduli u pitanju. Naprimer, AMD, kao što su naprimer asinkroni moduli, postoji AES, UMD i tako dalje i tako dalje, ali sa proliferacijom TypeScripta jedan se izdvojio kao najčešće korišćena, to su takozvani AES moduli i oni funkcionišu po ovom import principu. Šta ovo znači? Ovo znači importuj mi klasu koja se zove router iz modula koji se zove body class router, koji je zapravo router koji rutira po klasama. Pa kaže importuj mi rutu iz ovog fajla. I onda TypeScript zna gde treba da gleda, odakle treba da izvuče fajl i on će ga pri kompilaciji načačkati tu i staviti na svoje mesto. Znači, faktički, ove import direktive služe da uvezemo kod koji je jelte već napisan i koji se nalazi u nekom drugom fajlu. Kao na primjer kada u PHP-u radite requirements, include i tako dalje, on vam dovuče kod. Da li je taj deo koncepta jasno? Jeste. Ostali? Ne, da. Radio ne, da, jasno. E, jasno. Ok. E sada, znači, što se ovog samog sistema tiče, nastavljam dalje konkretno za ovo. Teorija iza svega ovoga što ja pričam, JavaScript moduli, require versus import, AMD, UMD, AES i tako dalje, jako je kompleksna. Ja bih sada mogao tom pričom da vas stvarno, po mom mišljenju, čak i zamaram pola sata, 40 minuta da vam objasnim. Prvo je bilo ovo, pa su onda shvatili da ovo nije dobro zbog ovog, ali mislim da to možda nije dobro zbog toga što bi moglo samo da vas buni. Ako vas zanima teorija iz ovoga, kada budem ovo slao link ka ovom videu, poslaću vam 15-20 linkova koji se tiču ovih, da kažem, osnova, kako je došlo do TypeScripta, razlika između tipova modula itd. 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 No, znači, u ovom main.js fajlu mi smo rekli, uvezi mi router, da bismo jante mogli da rutiramo i da znamo gde ćemo šta da učitamo, uvezi mi common rutu i
za vas koji radite OP u PHP-u, ovo je jasno. Napravi mi router sa common rootom i tu mi strpaj klas. I onda kada se jQuery inicijalizuje, učitaj sve to. Da bi vam malo bilo ovo jasnije, ako pogledamo ovu common rootu, vidimo da ono izgleda ovako. Znači, ona ima dve funkcije. Ima funkciju init i ima funkciju finalize. Kako je ovo koncipirano? Koncipirano je da se prvo izvrši init nad common klasom, pa se onda izvršavaju init i finalize za svaku ovu rutu, ako ih ovdje bude bilo više, i onda na kraju se izvrši finalize ove klase. Šta mislite sad da krenemo da pravimo, na primjer, neki JavaScript file koji će se na našem testnom WordPressu izvršiti samo na naslovnoj strani? Može tako. Ok, imamo ovaj testni WordPress site koji je pisan, jel te, to jest koji je Woodmart, pošto ćemo raditi kasnije i WooCommerce stvari. I hajmo sada da prvo uzmemo i da dodamo ove fajlove. Naravno, ovdje nemamo ništa što trenutno učitava ove skripte. E sad, ja sam napravio jedan lep kompozer modul koji vam omogućava da uz pomoć jednog konfiguracijenog fajla učitate sve skripte i koji će voditi račun o tome da li je build produkcion ili nije i tako dalje. I sad ćemo ga dodati u ovu temu. On se zove AssetLoader. I on funkcioniš ovako. Znači, mi smo ga sad dodali. U functions.php-u imamo ovaj vendor autoload, imamo bootloader funkciju o kojoj smo pričali. I sada nećemo raditi ovako. Radit ćemo ovako. Ja ću sada prekopirati kod sa ranije teme, zaista me mrzi da kucam sve od nule. Oprostite mi. Hvatamo instancu loadera. E sada, kako bismo definisali ovaj asset objekat, ono što ja volim da radim u svojim temama, napravim config folder, napravim ovako assets.php, i u njega pljopnem ovo. Ovo je format inače koji prima loader. Prima verziju, prioritet pri kome treba da se enqueue skripte, odakle treba da ih izvuče i lista stilova i skripti za admin i za front. Dodam ovo u temu. I to je to. Ovo bi sada trebalo da radi. S obzirom na to da mi do sad retko kad radimo isprave. Ajmo da provjerimo. Evo ga. To je to. E sad, lepota ovog sistema i ovog build sistema i ovog asset loadera je što on može da radi i tokom development i tokom produkcije. Velika razlika između ta dva je što, na primjer, kada
buildujem ovako, s tim što ovdje sad ne postoji ništa u fajlovima, pa zbog toga nema ni mapa. Ali faktički pravi CSS i JavaScript mape, što ću kasnije demonstrirati, i kada se builduje za produkciju, to funkcioniš ovako. Znači imamo build, dve tačke production i onda on radi optimizaciju slika, fajlova. E, for je u tome što onda zbog jelte cache busting i svega ovi fajlovi dobiju ove ekstenzije, ali se i napravi ovaj assets JSON, odnosno asset manifest, i onda ja, na primjer, sada kada pogledam ponovo source, evo ga. Znači, on, ako koristi task loader u kombinaciji sa WP Webpackom, on će automatski znati koji fajl treba da učita i uvijek će voditi račun o tome. Ok, fajlovi su tu. Ajmo sada da krenemo da pišemo skriptu. No, pre toga, kapiram da sam sad ovdje možda malo više stvari zgurao, ali kapiram da vam je ovaj moment definicije aseta u jednom fajlu i svega što se tiče za temu ili za plugin. Mislim, ovo imate u dokumentaciji, tj. Bit ću u dokumentaciji zajedno s objašnjenjem kako se koristi. Ali faktički loader funkcioniše po principu, pošto treba da postoji samo jedan, ukoliko imate vaš plugin i vašu child temu, da se ne bi kosili međusobno, znači dohvatimo instancu i kažemo namespace, ime teme je WP Workshop ili ime plugina, može se zove ovako. I prosledimo onaj konfiguracijni objekat i on sve to sklopi. Kao što rekao, ovo će biti u dokumentaciji koliko danas, tako da ćete moći da se referišete na ovo. Ali da li je jasan ovaj način ubacivanja CSS JS fajlova? Mislim, mnogo je brže u odnosu na ono klasično WPNQ script, WPNQ style itd. itd. Jer ne treba da klarifikujem ovaj PHP deo, mislim, hoću, ali jer jasno šta sam uradio. Suštinski da. Suštinski da. Suštinski je jedino i bitno. Sve je jasno. Ok. E sada, znači, ajmo za početak da napravimo tu testnu rutu. Pošto je jedan te naslovna stranica, ona može da se zove home. Rute pratimo Angular konvenciju. Bi trebalo da se zovu ime rute, to jest ime klase, .resolver.ts. I ajmo sada da objasnimo šta se dešava u jednoj ruti. Pošto sve ove rute trebaju da prate određeni šablon, one nasleđuju abstraktnu rutu koju moramo da uvezemo. E sad, jako zanimljiva stvar kod TypeScripta i kod više fajlova, mi moramo da mu kažemo u fajlu šta, mislim, import znači da je nešto ušlo u fajl, a export faktički znači da nešto izlazi iz fajla i da je to javno dostupno. Ali hajmo prvo da definišemo klasu. Znači, ovu klasu možemo da nazovemo home root. Ona proširuje abstraktnu rutu. I ono odmah kuka. I to je sad lepa stvar zbog toga što TypeScript omogućava mnogo bolju i napredniju statičku analizu koda nego vanila JavaScript zbog tipova i svega. I on ovdje odmah kuka da kaže da ta klasa ne implementira metode finalizeInit. Mi ćemo ih za početak iskopirati odavde. I imamo najosnovniju rutu koja će samo uraditi console.log. E sad, ja treba to da dodam ovdje. E sada, radimo međutim, ali ajde prvo ovdje ćemo ovako. On ovdje crveni,
I on ovde kaže da taj modul koji smo mi napravili ruta nema defaultni export. E, to je ono što sam rekao. Kada radimo sa više fajlova JavaScriptu, ako nešto, ako da bi nešto bilo javno dostupno, moramo da ga eksportujemo. I onda ćemo na početak dodati export default, što znači da mu je to defaultna stvar koju on izvozi. I ovde više nema greške. Još jedna lepa stvar kod ovog mog sistema je što nudi i watching fajlova, odnosno live reload, i kad uradite yarn watch, on pokrene browser sync sesiju, koja faktički služi kao proksi na osnovu ove direktive ovde. I onda on zna da mu je ovo razvojni URL i na lokal hostu odmah otvori ovo. Ja, na primjer, sada kada ovde u home resolveru uradim save, s tim što sad nema promjene, ali kada uradim save, on automatski radi reload. I hajmo da otvorimo konzolu. Samo da je vratim ovde. I to je ono što sam rekao. Znači imamo initialize, glavni iz komona, pa home home i onda na kraju finalize iz komona. E sad, lepa stvar kada radite s ovako build sistemom je što vidite da on ovde ne daje ime fajla koji smo mi faktički učitali, a to je main.js. Ne, on ima celu source mapu i onda tačno znate u kom se fajlu šta desilo. I ako vi pogledate sad ovde, vi u browseru vidite ovaj fajl onako kako on izvorno jeste. Bez obzira da li je taj fajl minifikovan ili nije, on vam odmah tu da source, tako da vi na licu mesta možete da vidite gde je, šta je, kako je, šta se izvršilo, možete da postavite breakpoint, da sprečite izvršavanje, da radite neki napredni debugging, i tako dalje, i tako dalje. Zbog source mapa. Ok, i ono što je jako bitno, ovo ime ovde, koje vidite, to je faktički ime klase u bodiju koju mi gađamo. A pošto crtice nisu podržane u standardnoj alternativnoj JSON sintaksi, ako, na primjer, hoćemo da gađamo single product koji ima ovu klasu, to znači da je to ovde ovako. Znači, klasičan camel case umjesto barbecue. To je šiške baba. I tako možete praviti koliko hoćete ruta. Ok. Ovo je najosnovnije. Pitanja. Nema pitanja. Ok, čak ni za ovo ovde. Ovo ovde void. Čak ni za to. Ovo je nubovsko pitanje. Šta bi se recimo desilo da imaš jednu i drugu klasu i ovu šiškebo, kako se nazva, i ono je sa camel case u bodi? A, ne može. Ne može zbog toga što ovo nije validna sintaksa za JavaScript objekte. Ovo nije validna sintaksa za JavaScript objekte, ne može crtica u nazivu. Isto ko što ne može crtica u PHP-u i većini jezika za naziv varijable. I onda home crtica page bi moralo da bude home sa p velikim. Ali to sve radi router. Naprimer, evo samo da otvorim neki drugi projekat koji ima više fajlova, samo moment. Evo, na primjer, ovde imamo product complex, a to product complex je u stvari kompleksan proizvod koji je ovde negde. Mislim, mogu bih sad da nađem, evo ga, product crtica complex.
I onda jednostavno, znači, zbog same semantike jezika i ograničenja i toga kako WordPress nativno pakuje klase, taj šiškebab mora da postane canon case ovdje. Ok. Ako nema... Znam da je Void ono, kako se zove, da ne vraća ništa u Javi, ali ne znam, nisam radio TypeScript, tako da, ono, a i ja jako malo znam. Tako je. Isto, mislim, faktički, ako se sećate one priče za PHP 7.4 i tipizacije parametara, tipizacije toga šta vraća funkcija, faktički u PHP-u 7.4 je to opcijalno, može, a ne mora, ali u TypeScriptu je neophodno. Je neophodno. Znači, ja ovo ako kažemo, meni kaže, meni fali šta mi funkcija vraća. I ja onda ovdje moram da mu kažem, brate, funkcija ti ne vraća ništa, da bi se on iskompilirao. I on mora tako da radi. Znači, jednostavno, cijela poenta tog TypeScripta su tipovi. Da, ali, hajmo sad da vidimo, na primjer, ajmo da radimo neke glupe stvari. Ajmo, na primjer, da kažemo da hoćemo da maknemo ovaj ovdje div koji drži sve ovo. Da nam se ne prikazuje neka kategorizma. Ajde da kažemo da to radi. To radimo po sljedećem principu. Ono što ja volim da radim i kako volim ovo da radim, volim da radim to na sljedeći način. Samo moment, napuko mi je terminal. Čare i rado u Visual Studio. Ja volim u init funkciji da definišem varijable, pošto ove funkcije faktički nemaju konstruktor, niti bi trebalo da ga imaju jer se konstruišu bilo gde i onda to može da dovede do nekih problema. Ali ja ono što volim, ajmo sada da prođemo kroz pravi workflow. Znači ja hoću da maknem ovaj div koji ima klasu meta post categories. I ajde da kažemo, isto kao i sva svojstva klasa u svim ostalim programskim jezicima, ovo može biti javno, privatno itd. I pošto ću ovdje da strpam jQuery objekat, ovo ćemo da nazovemo catSelector. Govori o tome što će on ovdje odmah da krene da vrišti, da nema tip i kaže mi da mu dam tip. A druga stvar oko koje kuka je da ga ja nigde ne koristim. Sad ćemo da rešimo jedno, pa ćemo da rešimo drugo. Pošto će ovdje ide jQuery objekat, ja jQuery variable prefiksujem sa dolarom da mogu da ih razlikujem od normalnih variabli. I sad ćemo da radimo ovako. I on sad opet kuka. Lepa stvar sa jQuery je što je jQuery jako, jako predvidiv. I ima svoj namespace u TypeScriptu koji je automatski definisan u WP Webpacku. I kada vi dodelite nečemu, ovako da kažete da je nešto jQuery objekat, HTML element iz jQuery namespace-a. I on je sad prestao da vrišti malo. Malo jeste, malo nije. Vidjet ćete kasnije. I ovdje dolazimo do prve i najveće kvake koja će da vas prati ako nameravate da radite sa TypeScriptom u WordPressu. Pošto sve mora da bude tipizirano, to znači da ćete morati da krenete da učite šta vraća ova funkcija, šta vraća ovo, šta su eventovi, šta su dictionary, kako mi izgleda objekat koji vraćam itd. itd. Zbog toga što sve što nije definisano i što jer te statičkom analizom ne može da se utvrdi šta je i čemu pripada, neće moći da se kompajlira. I sa jedne strane, ovaj princip razdvajanja po rutama vam omogućava standardizaciju koda, olakšavanje čitanje koda,
lakšu modifikaciju, refaktoring i sve dalje u budućnosti, ali na vas takođe baca jedan ogroman teret koji se tiče baš pravog učenja JavaScripta. I stvari koje ne biste inače morali da znate, ako nameravate da koristite ovo, morate ili da ih znate ili da krenete da ih učite. I to je u suštini to. Lepa stvar je što kada vi uradite, na primjer, hover sad na ceo ovaj objekat, on vama kaže šta vraća. Znači, kaže mi, ja primam HTML string, primam nešto drugo i evo šta sam vratio. I sve je dokumentovano. Samo što morate da krenete da učite, da čitate dokumentaciju, morate da idete bukvalno u tim prvim koracima mic po mic. Ok, ovo je sad najosnovniji deo, ja sam samo ovde asajnovo. Hajde da vidimo šta se dešava u konzoli kada ja vratim ovde. I on kuka da dolar nije funkcija. I sad dolazimo do druge kvake u WordPressu. Vi znate da jQuery u okviru WordPressa funkcioniš u onom no conflict modu, jer postoje raznorazne budale koje će da dodaju i svoj jQuery i tako dalje i tako dalje. Ako radite ovaj posao dovoljno dugo, ne, videli ste bar jednom jedan sajt koji ima bar dva ili čak tri, četiri jQuery-a na karikana koja se izvlače sa raznih sorsova, pa se ti pitaj koji koristi. Jedna od lepih stvari kada radite po ovom principu, kada krenete da koristite TypeScript, je što ne radite nešto što se zove global namespace poisoning, što znači da ne trpate sve u globalne varijable. A jQuery je globalna varijabla i pošto funkcioniš u no-conflict principu, da bismo mogli da nastavimo da koristimo ovo dolar, mi moramo da mu kažemo šta je. I onda u rutama gde imamo jQuery, mi kažemo da je dolar jQuery. I onda možemo da koristimo dolar nadalje bilo gde je dolar. I evo, ako vidite ovde, sve se izvršilo kako treba, nema problema. Ok, u initu smo faktički makli ovo, je li tako? I ajmo sad u finalizu da ga brišemo. Kako biste vi ovo brisali? Ok, ništa, ajmo ovako. Znači, kažemo this get selector remove. Lepa stvar opet, kad koristite jedan te normalan ide, kad imate tipove, kad imate TypeScript, je što na tačku odmah vidite koje su metode dostupne nad ovim objektom, šta vraćaju, šta rade i tako dalje. Mislim, on je meni sad ovde već refrešovao i evo ga, obrisao ih je. I to je to. Donko je prosto za neke jednostavne stvari. Ćemo da radimo sa neke malo kompleksnije, ali pre toga opet jedan te pitanja. Kako vreme ide sve manje ljudi? Bilo ih je 15, pa 14, pa 13, sad 11. Ništa, Jelena, na kraju ostavimo samo ti ja. I Lazar. Ja, jako ništa ne razumem. Brate, a sad me nerviraš. Ništa ne razumem. Šta ne razumeš? Šta te zanima? Šta treba da pojasnim? Šta treba da se vratim? Znači, kad je bio problem? Nikakav problem, samo ti priči po svom planu. Jer ovo je daleko ispred mene, ali mi je zanimljivo da vidim šta sve može da se radi, u kom pravcu da učim. Samo ti priči po svom putu. Okej. Okay. Ajde vi koji niste Miodrag Veljović, je li ima nešto što sam do sada prošao što biste želeli još malo da proširim? Ne, a? Ok. A ne, ja mogu samo da kažem da jeste ovo dosta napredno. Ja sad poredim to sa ovim
galpom što smo koristili. Znaš, mislim, ima tu stvari koje mora jednostavno da se dauči. Znaš, okay. Okay. Sve jasno. Ajmo, ćemo da radimo malo sa Ajaxom. To se često radi u WordPressu. Dovuci mi nešto i pljuni mi ga negde. Može, može, što da ne. Ok, ajmo nešto najosnovnije. Evo, dodat ćemo jedan Ajax controller. Sada mi je jasno šta radim, jel da? No. Nope. Ja vam nisam poslao onaj video za prošle, nisam. Prerazi. Da, da, okej. Okay. U svakom slučaju, okej, okay. Pravimo... Ok, dodali smo ovo i ovo će da nam vrati neki JSON sa ključem response i sa nazivom kategorija. To je sa vrednošću kategorija. E, sad idemo na one druge zanimljive stvari. Ok, ajmo da krenemo da pišemo to jante u resolve. Ajmo sad da kažemo, znači da na finalize-u nećemo ovo da brišemo, ali hoćemo svakom da promenimo vrednost iz tog Ajax poziva. Kako biste vi to radili? Ne biste radili, dobro. Ok. Ajde. Počinjemo jQuery Ajax. Ste radili sa jQuery Ajax. Iako vam ovaj TypeScript omogućava da radite sa 100 nekih modula, sa 100 nekih stvari, 1000 nekih lepih stvari, pošto smo u WordPressu, i pošto ako vi ne koristite jQuery, neko drugi će sigurno da ga koristi, možemo i mi da ga koristimo. I ja si dalje oslanjam jednim delom na jQuery, izbjegavam da koristim one nativne JavaScript funkcije, jer ako je već tu i ako znam da će WooCommerce sam da ga doda, koristit ću jQuery. Naravno. Ok, ajmo da pravimo Ajax. Jer znamo kako se pravi Ajax u jQuery-u. Copy-paste. Može copy-paste, ok. Ajde, definišem URL. Definišem URL za ovo što treba da nam vrati. I kako ja sada dođem do site URL-a, kako se obično dolazi do URL-a sajta, to je do admin Ajax endpointa? Ovaj, da nešto preko PHP-a vratimo pa da lokalizujemo ili... Jeste, bravo. Pitamo backendera da nam da endpoint. Da, treba ti variabla na frontu, brate. Treba ti variabla na frontu. Kako ja sada znam, neću da hardkodujem. Ja ću ovdje sada stavim vpworkshop.test i to će da radi, ali neće da radi na produkciji. Kako to da... sam vidio da ljudi ne znaju, oni znaju nekada, vidio sam da neki koji više preferiraju JavaScript, ono hardkoduju putanje, ne znaju da lokalizuju skript, odnosno na već NQ-onu, znači u već učitanu skriptu da lokalizuju i da proslede objekati gde će jednostavno za neku variablu da vežu jednostavno PHP funkcija koja mu vraća home URL ili tako dalje. Ok. Ajde da se vratimo na ovo ovde, na ovaj loader. I ovaj loader ima jednu mnogo lepu stvar. Ovde ćemo da stavimo da se ovo zove www. Omogućava organizaciju skripti.
i to tačno po namespace i po skripti koju lokalizujemo. Pa kažemo. Sad nas ima 10. Kažem ja, na kraju ćemo da stanemo samo naš četvoro. E, ljudi, aj sad ozbiljno, ovo mi se stvarno do sad nije desilo, jer ova priča ovoliko zbunjujuća, loša, nekonzistentna, pa ljudi idu ili... Nemam pojma, pitam vas iskreno, bar vas koji ste bili na mojim prethodnim. Mislim da je samo stvar interesovanja, bez zametnje na tvoje predavanje, ozbiljno. Da, i moj lični osjećaj. Mislim da prosto interesovanje je drugačije, ali po meni, ja sam eto prvi put na workshopu i baš dobro objašnjavaš i radiš stvari, tako da nemoj da misliš da je to... Samo me zanima zbog toga što malo se šanta mi na TypeScript, na backend, ali sve je ovo bitno ako hoćete da radite frontend u WordPressu, ono što... Uvek kažem, front-endovac koji je baziran na WordPressu mora da zna malo back-enda, isto kao što back-endovac mora da razume kako funkcioniše front-end. Jer na WordPressu to nije headless CMS, kao što si pomenuo na početku, mnogo su stvari ovako vezane i nema backstva, stvarno nema backstva. Ja ću reći svoje mišljenje na kraju kad se ne bude snimalo, tako da... Ok, kažemo da... Sve se snima, čak i ako Sibi ne snima. Samo, ja svaki put zaboravim kako se... I on sad meni gledano neće da otvori definiciju mog loadera. Ja u svom sistemu svaki put zabravim kako lokalizujem skripte. Da. Ok. Samo moment. Najlakše mi ovako, ja se izvinjam. Ok, znači, lokalizacija skripti funkcioniše, definišemo mu ovaj ime skripte koje lokalizujemo, u ovom slučaju to je namespace slash naziv. Ime objekta nek nam bude vpv. I onda podaci. I podaci mogu da budu, znači, ajax url, to je neki default koji svi živi stavljaju, možete staviti admin ajax kako god. Dobija se ovako. Ovo je bukvalno pravilan način za definiciju variabli na frontendu. Znači, kad vam treba nešto iz backenda što je dinamički promenljivo, radi se kroz VP localize script. Opet, ovo je nešto što stvarno možete da nađete na cijelom internetu kako radi. Ovo će isto biti dokumentovano na samom sajtu projekta. Ajmo vidimo da li je tu. Tu je. Evo gobika, taj eksurama. E, sad idemo na pipavu stvar. Znači, mi znamo da je on nakačen na window. Jel tako, videli smo, window.vpv je tu. Da. I opet smo udarili zid. Kaže, svojstvo vpv ne postoji na objektu window. I sad dolazimo kod onih definicija. Mi ćemo sada da mu kažemo i da mu objasnimo šta je zapravo taj vpv, gde se nalazi i čemu služi. I
ovdje ćemo napraviti folder koji se zove devs i u njemu ćemo napraviti file koji se zove u ovom slučaju ime teme.d.ts. D.ts u TypeScriptu su type definition fileovi. Znači oni služe da TypeScriptu kažu ovo ti je definicija objekta, funkcije, svega, ovo prima i tako dalje. I radit ćemo ovako. Znači, on je nama rekao da na tipu window ne postoji to i mi ćemo samo da mu kažemo, ali postoji vpv dve tačke, pravimo novi objekat i kažemo da je taj objekat ima svojstvo Ajax URL i da mu je tip string. Znači, to je, da kažemo, base type. Znači, njemu je string. I ovo možemo da dokumentujemo ako hoćemo. Samo moment. I evo ga, on zna da je tu, da je to svojstvo nad window objektom. I evo ga, property ajax url string i odmah nam kaže šta je. I sad radi. Znači, da bismo radili sa našim objektima, sa našim fajlovima, znači mi njemu moramo za svaku stvar, za svaku sitnicu, da mu objasnimo šta mu dajemo i šta dobijemo nazad. Data type je JSON. Pošto ne šaljemo ništa, nećemo stavljati data. I šta nam sad treba? Treba nam success. Da kažemo šta će da se desi na successu. E sad, kada radite ovako sa TypeScript klasama, u JavaScriptu obično biste vjerovatno kucali function dve tačke, to jest function od response, pa onda ti meni me radi nešto. E, ovdje možemo da radimo na dva načina. Lepa stvar, mislim, to možemo da koristimo i u vanila JavaScriptu, ali možemo da koristimo i ovdje. Možemo da kažemo response, arrow funkcija, i da cepamo dalje. Međutim, on sad opet kuka, on ovdje ne kuka zbog toga što u definiciji same funkcije... Aha, okej. Lazar mora pauzit za 5 minuta. Ok, definiciji samog ovog svojstva, znači na jQuery Ajax objektom, to jest funkcijom, on kaže da je ovo response any po defaultu i jQuery nema problem s tim. Ali pošto mi znamo da mi ovdje vraćamo jedan objekat koji kaže response, a najde nećemo response, a nek se zove name, mi možemo da uradimo sljedeće. Pa možemo da mu kažemo... Evo controller response i objekat koji ima property name i vratiti string. I onda ovdje možemo da kažemo response as that's a response. I onda on ovdje kaže... Molim? Response ili name? Promenio si ga malo prije. Da, ali response je variabla koju mi vraća u jQuery-u. Ali on sad kaže da ovaj argument nije assignable parametru tipa string. Šta ćemo sad? Kako biste vi sad ovo debugovali? Evo, vi se prvi put srećete s ovim, ajde prepostavite da se ja debugujem prvi put s ovim.
ajde da ga ne debagujemo, ajde da se napravimo ludi i da mu kažemo, nema, znaš šta, nema veze. Ovo je nam zagrada. Jer nam ne fali zagrada, neće opet. To sad ima veze sa striktnim tipovima i time kako jQuery radi i kako ovo možete da definišete ili da ne redefinišete, tako da ajmo za sada da stavimo ovde pa ćemo se vratiti, pošto je malo naprednija stvar. Ali samo sam hteo da demonstriram da će vam se ovo vrlo često dešavati. Očekujete jedno, on kaže, ne, meni to ne dela, ne gađaju mi se tipovi itd. itd. I onda tu mora da se radi malo gimnastike i onda malo postane, da kažemo, tvrdo. No, definisali smo jednu error funkciju koja je primar response objekat. Ajmo za početak da uradimo console log od tog response. On se sad opet žali zbog toga što ovde nema zapetu. Reloadujemo. I on kaže bad request. Sad treba da debugujemo demo controller. I šta nam fali ovde, evo znate? Mislim, ajde da ga otvorimo, vidimo šta izdesi. Šta nam fali? Fali nam ono što smo pričali malo pre, a to je onaj data. Znači, mi smo rekli, ok, gađem ja admin Ajax, ali mu fali koja akcija, jer admin Ajax ne radi bez akcije. I onda pravimo novi objekat, kažemo da mu je action, demo action, stavimo zapetu zbog jednog standarda, evo iskompilirao se, i evo ga, vratio ga. Sad mi ovde možemo dalje da radimo neke stvari u jQuery, u HTML-u itd., da se igramo sa ovom zamenom, ali kao što sam vam rekao na početku, lepa stvar je što možemo da mu kažemo da nam prosledi ovaj response funkciji na primer, sad kaže da property ne postoji. Ok, ajmo da napravimo novu funkciju. Pravimo novu funkciju koja se zove replace name, prima parametar response i response je any. Ja sad kažem da ova funkcija vraća void i to je sve ok, ali on će ovdje opet da kuka, a neće. E, eto, to su te snice koje mene ponekad iznenade. I opet ne kuka, ne vrišti, kompajlira, ali kaže, ali imaš taj any type. Any je opšti tip u JavaScriptu koji kaže da može da bude bilo šta. Ali mi ne moramo da mu kažemo da će to da bude bilo šta, mi možemo da definišemo onaj tip koji smo malo predefinisali u fajlu i da mu kažemo, e, brate, response ti je DC response. Mislim, ovo i dalje radi. Na 32. liniji console log, to je to. Ali sad, na primjer, ako hoću da kažem response i udarim tačku, ja znam da on ima name. Da li vam je sada jasan ovaj moment? I da li sad u ovom trenutku vidite i kapirate zašto je ovo toliko moćno? Ajde da vam dam jedan drugi, da kažemo, malo kompleksni fajl pisan u martu ove godine. Ovo je ono što se zove Ludo, Burazir Ludo.
Samo hoću da vam nađem taj deo koji ima... Ajde, opet ćemo. Sibir, jedno pitanje samo, ako može na kraju. Može, naravno. Kaži mi, inače sa Ajaxom možemo da izločimo post-tajpove, tačnije postove koje želim da prikažem na nekoj stranici i faktički, ili možemo rečimo da filtriramo dodatno ovaj, neke informacije koje će prikažemo. Naravno. Naravno. Znači, to je moguće isto. Ti u ovom kontroleru ovde možeš da napišeš vp query da prosleđuješ parametar, da dinamički definišeš kategoriju kroz post i tako dalje. Znači, tebe niko ne sprečava da u ovom Ajax kontroleru radiš šta hoćeš. Pa čak i dinamičku filtraciju. No, hteo sam zanči da vam pokažem, to je zanči kolači. Ja sam ovde definisao neku varijablu, tj. Neki interfejs koji se zove entry cake flavor. Samo da vidim da nađem. Zaista želim da nađem da vam ovo pokažem, samo da vidim, da vidite na šta što mislim. Ok, da. Evo ovde, znači on zna da mu je u cake flavor variabli nalazi se niz ukusa i zna šta mu je flavor. I onda ja ovde imam autocomplete. I to je kao da kažemo malo kompleksni objekat koji ima malo kompleksni, on ima 6-7 svojstva, ali kada kažem, jel vidite koliko je moćno, zamislite sada da imate neku naprednu Ajax funkciju kao što je Nikola pomenuo, to je neka lista postova koji imaju 100 nekih parametara. Kada vi to definišete ovde, taj objekat, i kada ga dokumentujete lepo i kažete mu imaš ovo svojstvo, TypeScript odmah, to je samom statičkom analizom koda zna šta je gde i šta može da ide u šta i imate cijelu statičku analizu koda i objekata sa kojima radite na frontendu. Imali biste je i u Vanilla JavaScriptu, samo ne na tom nivou i ne toliko dobro. Izvinite, samo da pitam, da li konkretan primer najbolji za to bi bio ono beše, ako se ne vram, ispravi me, projekat koji ti baš radi apartmani nešto, pa si mora da izvučeš neke informacije dodatne da prikazuješ sa Ajaxom, beše tako nešto, ako ne grešim. Tako je. Apartmani su imali listu smeštenih jedinica koje su se filtrirale po nekom parametru itd. Ok, ajmo sad da završimo ovo što smo krenuli. Znači, mi sad imamo to ime i mi možemo da kažemo ovde, u stvari nećemo da kažemo, ali hajmo da radimo sad ovako. Znači, kažemo this cat selector HTML i kažemo response name kao callback funkciju. I evo ga, čim se izvrši, on nam zameni. U Vanilla JavaScriptu, mislim, mogu da napišem i u Vanilla JavaScriptu, ne razlikuje se nešto preterano mnogo, s tim što bi sve bilo funkcija na funkciju na funkciju, bilo bi opet kilometarsko. Ovako, na primjer, mi znamo, kada se finalizuje stranica, znači kada se učita, pozovi mi Ajax, dovuci mi nešto i ako to uspe, pozovi funkciju replace name koja će meni zameniti ovo. I onda dobijete strukturirani kod. I to vam je, da kažemo sad, najosnovniji primjer. Jel smo skapirali ovaj moment sa razdvajanjem na funkcije, sa callbackovima, tipovima, definisanjem tipova itd.
Ok, ajmo... Ćemo da dodajemo sa neke biblioteke, na primer, samo da imamo ovo sve isto. Jeste, ovo je sve isto. I ako hoćete da vidimo, ajmo da dodamo ovdje još neki post. Sad ću dodati još par postova sa različitim dužinama naslova, samo da vidite kako se koriste neke druge biblioteke itd. itd. Dodat ćemo tri nova članka. Ok, ja sam ovo uradio sada da vidimo, samo da vidimo razliku u dužini ovih naslova. Postoji biblioteka, ne znam da li ste do sada koristili, zove se Match Height. Ona služi da dinamički izanalizira visini da sravna sve. E sad, klasičan način kako bismo to dodavali u nekom... U nekom običnom projektu nađemo, vidimo gde je, uzmemo JavaScript file, sačuvaj ga, includuj ga, minifikuj ga, nije sad već ni bitno kako, ali uglavnom strpaj ga kod mene pa ga pozovi itd. E, lepa stvar, kada koristimo ovako, mi možemo da koristimo sve čari NPM-a, onog Node Package Managera koji smo instalirali. I ja sad ovdje ako radim match... Height, evo ga, jQuery match height, taram, i ja mu sad kažem ovdje u ovom testnom projektu, jar add, ok, sjajno, dobro sam izabrao. Ok, šta mislite, kako sad da ga koristimo mi ovdje? Mutirana si, ako si htjela da kažeš nešto, Jelena. Stalno zaboravljam na to, import. Samo vidi dokumentaciju, ja ne znam, nisam koristila biblioteku, ne znam tačno šta, koju klasu importa. Ajde, pogledat ćemo dokumentaciju. Evo, on ovdje na NPM strani projekta piše kako se instalira, pošto mi koristimo Yarn install. I da bismo sad mogli da ga koristimo kod nas, radimo import. E, koji sad import misliš da koristimo? Ne znam. Nisam je koristila. Ne znam ni ja. Ja, e, to je sad onaj pitan. Trebalo bi u dokumentaciji da ima to objašnjeno i onda se pročita, vidi. Nema. Pa kako on? Dalje na starom načinu, oni dalje radi po require-u. A TypeScript ne voli baš require. Zbog toga neću ni da ga spominjem. Ajmo da vidimo, čak imam ga negdje. Idi na GitHub, vidi šta imam. Negdje sam ga koristio sigurno. Nije import. To je ono što sam sad trebao da kažem, nije import. On mora se koristi ovako. Da bismo sad iskoristili taj modul, moramo da uradimo ovo. Ovo nije nešto što se generalno radi u TypeScriptu zbog toga što je ovo stari način učitavanja modula preko require-a. Pokazat ću vam i novi koji je bolji, gde isto morate da gledate šta i kako. Ali, ajmo da uradimo ovo. I ajmo da kažemo da na finalize, a ćemo ovako lepo da ga napravimo, da nam bude čitkije. Da nam čisto bude čitkije i ajmo sad ovdje da inicijaližemo taj match height. I
Match height funkcioniše po principu targetirate element i pozovete funkciju i on ih sve izniveliše. Mi trenutno gađamo ovdje po ovome što ja vidim blog post loop H3. Ajde tako, da nam bude što kraće. I kad kažem match height, on odmah kuka, e, ali ja nemam ovu funkciju nad jQuery objektom. To je zbog toga što mi fale tipovi. Jer ono što sam rekao, znači TypeScript u svakom momentu mora da zna sa čim radi, kako radi i trebaju mu jante definicije, biblioteka, objekata, svega. E sad, sreću nesreći ovdje, jer što kad pretražujete ove pakete na NPM-u, mi ovdje vidimo u belom kvadratiću piše dt. I on kaže da ovaj paket ima deklaracije i da možemo da radimo sa njima. Kada vidimo ovaj plavi, kada vidimo ovo plavo, mi tačno vidimo koje. I kada kliknemo, ono se odvede na tačno ime paketa koje sadržite definicije. I to je ovo, add types itd. Ajmo sada dodamo i to. Yarn add za definicije paketa i tako dalje. Koristim ovo d, jer je to development paket, ne koristi se prilikom implementacije. I prekopiramo, pastujemo naziv, lupimo enter, on ga instalira. I. Mora padne jedan remove window, da on pokupi to da ima. I evo ga, više nije crveno, sad radi. Ajmo da izbuildamo, da vidimo da li zapravo radi. I radi. Trebamo bi. Aha. I ako pogledamo ovaj prazan prostor ovdje koji malo pre nismo imali, vidimo da je biblioteka odradila svoj posao. It's alive. It's alive. Bukvalno it's alive. E sad, šta smo ovdje naučili? Ovdje smo naučili da neki moduli, stari moduli, uglavnom stariji, moraju da se ovako importuju, ne na ovaj način, a ova sintaksa sa ovim otvorenim i zatvorenim zagradama znači iz ovog body class router modula importuj mi ovu klasu, nego neki stari moduli moraju da se importuju ovako, sa require. I to je, jebi ga sad, pain in the ass. Uglavnom, tačno vidite koliko je koji modul održavan i šta ima, šta nema, na osnovu toga da li ima ove, da li ima import, da li ima require, da li ima tipovi itd. Ajmo još neki, pošto ima drugih mnogo zanimljivih situacija od ovoga. Ajmo da otvorimo ovaj blog post. Hoćeš da mi otvoriš blog post? Nećeš da mi otvoriš? Ja baš imam neki redirekt ovdje da smo ono stavljali, ako se ne varam. Podsjetite me, ne znam šta smo sve trpali u ovu temu. Ajde ovako ćemo. Evo sad čuvamo permalinkove. Ne, meni sad stvarno nije jasno zašto on meni neće da... Zanimljivo. Ajde, probamo stranicu onda, ako neće postati.
Ne, ovo je dobra sesija za debugging, tako da... Brate, ne pada mi na pamet da debugujem nešto što se ni ne sećam više šta smo sve radili u ovome, a radili smo 100 stvari. Test strana radi, to mi je bitno. Ja mislim da ima neki redirekt na početku da je stavljeno, ali ne sećam se gde je bio. A, ne sećam se ni ja gde, to mi je trenutno najveći problem što se ne sećam gde. Ajmo da vidimo da ubacimo neku sličicu. I znam zašto konkretno hoću da ubacim sličicu. Ajmo, na primjer, ovako nešto. Samo da se žvaćem lotno kost. Sa obzirom na to da sam ubacio fotku od 12 megabajta, to možda i neće se desi. Oj, oj. A šta misliš da si... Da je problem do PHP-a ili... Brate, lokal host je jednostavno, nema on toliko resursa, niti optimizovan. Ne to, ne govorim ja za sliku, nego za ovaj bugset koji se pojavio. Ma, brate, imamo negde redirekt, 100% smo ga stavili. 100% smo stavili negde redirekt na početku, samo se ne sećam gde. Ajmo da kažemo da ova slika vodi ka stranici priloga. I ja se sad nadam da ova tema... Aha. Ne, imamo neki redirekt, samo što neću da mi vodi ka stranici priloga, hoću da mi vodi ka datoteci sadržaja. Najmo da refreshujemo. E, super. Ajmo da ubacimo lightbox neki, ja? Ajde. Može, na primjer, Magnific pop-up. Taj svi živi koriste, dobro je dokumentovan i tako dalje. Imaš redirekt u single.php. Bravo, bravo. Ok, ajmo da vidimo Magnific pop-up. Kucamo Magnific pop-up. Evo ga. E, i evo je sad kvaka. Nema bele ikonice, nema ni plave ikonice. A plava ikonica znači da je taj modul izvorno pisan u TypeScriptu i da ima sobstvene definicije. I sad ide zezancija. Dodat ćemo ga, moramo da ga dodamo, treba nam. E, samo moment. Ovo nam nije na home-u, ovo nam je na stranici, ali ajde da ne pravimo celu novu klasu, da ne prolazimo kroz ceo proces, jer smo već prošli, ajmo da idemo na common. E sad, ovaj init ćemo da stavimo za početak prazan, jer trenutno mislim da nam ne treba. Ali, on sad kaže, ali ova metoda ti je prazna. E pa ima jedna super stvar, pošto koristim ovaj slint, mi njemu možemo da kažemo da nam disable je za ovu liniju to pravilo. I onda on više neće da kuka za tu konkretnu stvar. Što je... super, jer da ne biste stavljali neke raznorazne console logove, alertove i tako neke gluposti, možete samo da disablujete, kao što ja ovde koristim samo finalize i to je to. Ok, kako biste vi, odakle biste vi sad krenuli? Kako biste vi importovali taj Magnific pop-up? Ozbiljno vas pitam. Ajde, razmislite malo. Require, maybe?
Dobro, to je jedan način. Drugi. Ajmo, razmišljamo malo. Nema definiciju, nema ništa. Pa, ajmo malo za početak da kopamo. Ajmo malo za početak da kopamo. Otvorit ćemo node modules. Naći ćemo magnific pop-up ovde. I on u dist ima samo ESL file, minifikovani ESL file. Ajmo da vidimo package JSON, pošto i tu nekad možemo da vidimo šta on eksportuje. Jok. Evo ga, u stvari kaže šta mu je main file i to je sreću neseći. I ajmo da uradimo, na primjer, pošto vidimo da mu je main file ovo, on bi trebalo da može da se importuje. Da. Kažem, trebalo bi da može. Ne znači da će moći. Ajde, da probamo. Ovde nam treba na ovoj test strani da vidimo na koji element ćemo da ga kačimo. Pošto kačimo samo na ovu, na sliku, mislim, to bi trebalo da radimo malo pametnije. Ali ajmo za početak da kažemo da su ovde stvari sve slike i sve su galerije, znači imamo ovaj entry content div i a. I a dokumentacija za magnific pop-up, evo da vidimo i kako se pokreće jedan cijel taj paket. Demo i dokumentacija. Evo je dokumentacija. I kaže image link magnific pop-up type image. Ajmo ovdje iskopiramo. I opet kuka. E sad imamo problem, nemamo tipove. Šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Pa ajmo kloše. Ništa, sad ćemo da pišemo sami naš. A znači moraš tako, jel? Moraš. Moraš. Mislim, pazi ovako, alternativa ti je nema quick fixes, znači on neće da dela i moraš da napišeš svoje. E sad, lepa stvar za jQuery dodatne module i tako dalje, što svi oni inherituju taj osnovni interfejs jQuery-a, pa mu mi kažemo sad mu kažemo ovde imaš objekat opcije koji može da postoji, a ne mora s ovim znak pitanja, vrednosti any. Ovde ćemo da uradimo disable pravila da nam ne kuka za any. I kao i svi jQuery moduli, oni vraćaju sami sebe, pošto znate da jQuery funkcije možete ciklično da vezujete, on vraća jQuery objekat. I, tada, to je to. Kad vam neka jQuery funkcija ne radi, definišete je kao naziv funkcije, ove opcije opet u zavisnosti od toga šta ima, šta nema, i kažete da vraća jQuery, pošto faktički vraća samo sebe, i to je to. Ajmo da vidimo šta će kaže build.
ova atmosfera, ovo je statički okej. Okay. E sad, ono što je lepa, nije lepa stvar, ali ono što je zanimljivo je što to što je nešto statički okej, okay, ne mora da znači da će pri buildu da prođe ili da će pri radu da prođe. Pa sad, na primjer, ako otvorimo ovu test stranu i gledamo konzolu, kaže cache is not a function, ja sam se nadao da će vi to da uhvatite. Moramo, znači jednostavno, pazite, ja ovdje mogu da uradim drugu foru, ja ovdje mogu da kažem, na primjer, jQuery od. To je isto validno. Ali zamislite da imate 50-60 ovih poziva, onda na svakom jQuery, malo je sporo, da? Tako je, sam izbjeldovao. On opet kaže da jQuery is not a function, sad ćemo da imamo gde. Samo lagano, ajmo da ga izbjeldujemo još jednom. Nije ga izbjeldovao prošli put. I sad ako kliknemo na sliku, ne radi. Šta mislite, zašto ne radi? Ok, ovo ima malo više veze sa jQuery-em nego sa bilo čime drugim. Ima veze sa onim delegate-om, gde vi morate da mu kažete ovako nešto da bi on radio, zbog toga što jQuery ima neke svoje specifičnosti. S tim što, da se mi razumemo, ovo nema veze sa... Ovo nema veze sa konkretnim TypeScriptom, ovo je sad ograničenje biblioteke koja jednostavno ne može da radi na taj način. Ajde sad vrem yarn watch da možemo čisto konstantno da radimo sa ovime. Konzola kaže sve ok, to je test strana, je li tako? Sve ok. I ne radi, mislim radi, ali sve je sjebano. A što je sve sjebano? Fali mu CSS, ajde skratimo. Fali mu CSS. E sad ćemo da se vratimo i na onaj SAS deo, koji je kratak. I... Da ne bi, mislim, vi sad možete i sa GitHuba da skinete, ali pošto ste vi sad već svukli ceo ovaj modul, pošto smo ga već svukli, mi znamo da on ima ovde CSS file. I sad ćemo da ga dodamo u naš main. Pa kažemo import, stavimo tildu, da znam, da to znači da hvata iz node modules direktorijuma, pa kaže magnific popup dist, i naziv fajla je magnific popup css, kopirat ćemo ovo. I evo ga, tu je. I ajmo sad da reloadujemo. Taram. I to je mnogo super stvar, opet kad imate SAS i sve ovo, nemate, ne morate da razmišljate uopšte oko toga da li sam skinuo CSS, da li kako da upgradeujem verziju itd. itd. Ne, jednostavno možete da izvučete CSS file direktno iz modula. De. Možete da izvučete JavaScript modul direktno sa import i to je super. Ako hoćete, možemo da radimo i sa nekim kompleksnim stvarima. Mislim da mi je ostalo samo, ako se ne varam, nešto malo kompleksnije gde jednostavno nije klasična jQuery stvar, nego se importuje nešto drugačije. Ajde. To može, tiče mene.
Ajde, ajde da vidim samo šta, samo da vidim u projektu nešto što ima zapravo neki normalan import. Imaš ti neku ideju najbolje zato što mislim da... Pa imam ideju, već... nego samo moram da vidim fore u tome što mi za dosta ovih ideja da biste videli kako to funkcioniše u stvarnom životu, treba mi i backend koda, pa sad moram da nađem nešto što mi ne treba ništa u backendu. Samo vas. Ovo je malo kompleksnije nego što sam mislio, samo... mislim da ćemo moći s nečim drugim da radimo, samo da vidimo. Znam šta ćemo, samo da vidim da li mi treba, da li mi treba zapravo... E, ne treba mi. Super, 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 super. Ajde ovako, ajde se vratimo na ovu test stranu, da je prebacimo u backend editor, će maknemo sliku, i da dodamo vpb.chis.html, pa kaže... Treba nam samo jedan mali divić koji će se zove slider. I sad ćemo koristiti NoUIslider biblioteku. NoUIslider biblioteka, da vam demonstriram prvo šta je. Samo se vraćam na ovaj jedan čokolač. E, vidite ovaj slider. E, ovaj slider je to. I sad ćemo samo da napravimo jedan testni slider. Ne mora ništa da radi, samo da vidite osnovu. Za neki normalan modul koji nije pisan za jQuery, nego je pisan baš za JavaScript. Ok, da bi nam taj modul radio, mi moramo jedan put da ga dodamo. Zove se NoUIslider. Ajmo da vidimo na npm-u samo da li ima... da li ima TypeScript definiciju. I kaže, ovaj paket sadrži ugrađene TypeScript definicije. Znači da je pisan u TypeScriptu, što će da nam olakša posao mnogo. Znači, kad vidite ovaj, ovakve NPM module s ovim plavim, to je super, jer znači da je autor pisao u TypeScriptu i da je taj modul 99% pokriven svime što treba. Hoćemo da maknemo, trenutno nam ne treba. I ovo nam trenutno ne treba. Pokrećemo opet watch. I ajmo sad, na primjer, ovako. Ajmo da kažemo da nam treba jedan slider. Nećemo još uvek da mu damo tip dok ne vidimo šta je. I, gledajte, ja sad neću da prolazim baš kroz celu, mislim, mogu da prođem kroz dokumentaciju, ali da vas učim kako funkcioniše nešto što je već stvarno dokumentovano super, a funkcioniše, evo ga, kako. I dobijete ovo gore. I ajmo sad da koristimo vanilla JavaScript. Znači imamo document.get, odma on kaže, ali nije by ID. E pa, treba nam ID da bi nam vratio samo jedan, ajde, to ćemo. Neka bude vpv slider. A mi nećemo ovako, nego ćemo da kažemo const lm. Inače, u TypeScriptu imate const i let. Var se generalno ne koristi, const je za stvari koje ćete da podesite da budu nešto i ne menjate ih više uopšte, a let je za varijable koje ćete da menjate.
Naprimjer, ako ja sad kažem LM jednako 222, on meni odmah kaže ne mogu jer je LM konstanta. A ako je ovo let, onda će da me pusti samo što će da kuka jer sam mu promenio tip. Znači, TypeScript je osetljiv na to. On ne voli promene tipova, on ne voli da menjate konstante, jednostavno to mora funkcionirati tako kako funkcioniše. Ok, ajmo sad inicijalizujemo ovaj slider. I kako ti pišeš ono samo, jel prvo sve ti je let dok ne skontaš šta treba ti bude const ili ti je sve const dok ne skontaš da ti treba let i tako? Ja pretpostavim da će nešto da bude const uglavnom, pa ako treba da se menja onda ga vratim na let, ali generalno sve zavisi od stila pisanja i od toga kako pišeš. Da, ali ja, mislim... Ja volim dosta stvari nekih da stavljam u varijable, što mi više ovih, da kažem, ozbiljnih JavaScripta, gdje je reklo, brate, malo nema poente, oslanji se više na callbackove, malo više funkcionalnog programiranja, ne moraš toliko da populišaš po varijablama itd. itd. Opet, sve zavisi od stila pisanja, od toga šta ko voli. Da, jasno. Ok, ajmo sad da stavimo UI slider. I mnogo je lepo sad kad imate nešto što zapravo radi. Znači, kažemo import no UI. Ja gledam na drugom monitoru slider from i odmah vraća šta je. I odmah ima cijelu biblioteku i to je pravi import. To je bukvalno pravi import kao ovo na vrhu. Importuj mi to odatle. I ja sad, na primjer, mogu da kažem... Create. Ćemo iz njihovog primjera da uzmemo ono što su oni rekli. Ajmo to. Pa kažemo LM. Opet kuka za zarez. I to je to. E sad imam ovdje jedan veliki problem, je što trebalo bi da mu kažemo koji je tip. Jer će stano da izbacuje taj warning. E sad mi treba da vidimo šta će da bude taj tip. I šta vi mislite, šta treba da bude taj tip? Pa, on nam ovdje kaže, znači, create na targetu i na opcijama, vrati API. I to je to. Sad radi. Finalize funkcija, mada. Sad će ono da nam bude prazna, ajde, nije bitno. Nebitno je što je prazno. Ok, compiler je prošao. Ajmo da vidimo što se dešava na te strani. Na te strani se ne dešava ništa. Ja sam opet zaboravio nešto da uradim i opet me niko nije uhvatio šta sam zaboravio. Pa vrlo vjerovatno sam zaboravio da dodam stilove. I evo ga, no UI slider min. Sad se vratim u ovo. To je to. Evo ga. Inicijalizovo si radi. I lepa stvar je što ovaj import, ne znam da li ste uhvatili malo pre kad sam ja krenuo da kucam API, mislim evo sklonit ću sad čisto da vidite. Kad ja hoću da mu definišem tip i kažem API, on mi tačno kaže koje ima. I evo ga API, node modules, node UI slider, to je to. I on ga odmah dodao ovdje gore i
sve reši. To je to, znači prošli smo kroz osnove, rutiranje, body klase, definicija rutera, definicija rute, prošli smo kroz pravljanje jedne rute za određenu stranicu, dodavanje modula koji idu preko require-a, ne preko importa, preko modula bez definicija koji imaju klasičan import i preko pravih TypeScript modula koji tačno kažu šta se importuje, odakle se importuje i tako dalje, i tako dalje. I kažem, sad ovako možda deluje kao ja, kao klik, sve mi ide. Verujte mi, ja i dalje udaram u zidove, pogotovo kad hoću da radim malo kompleksnije stvari i potrebno, jednostavno neophodno je da učite baš osnove JavaScripta, kako stvari funkcionišu i teorijski i na samoj osnovi, da biste mogli ovo da radite. Nije lako, stvarno nije lako. Ovdje rečima, treba proći kilometre projekta. Ne moraš da prođeš, brate, kilometar projekta. Ja ovo koristim, ovo mi je, mislim, ako gledamo sad i ovo kao projekat na kome radim, ovo mi je sedmi projekat u kome koristim TypeScript. Bukvalno sedmi. Znači, na prethodnih šest sam bio glavu i verovatno ću na još narednih 6, 60, otkud znam da bijem glavu dok sve to ne uklopim i dok se ne slagnam. To je, brate, iskustvo. Ja bih vama rekao, koliko god delovalo teško, koliko god bijete u zid, da cepate sa TypeScriptom, jer opet, stvari koje nudi kada su standardizacija, čitljivost koda, ponovno korišćenje istog koda itd., to jednostavno nećete dobiti sa JavaScriptom. Stvarno nećete. Pa, pazite, ja mislim, ovo kako ja barem gledam na ovo način na koji ga ja koristim i u VP Webpacku, i u ovim stvarima kojima sam vam sad pokazao, ovo je poprilično osnova način. Znači, daleko od toga da sam ja neki TypeScript senior, ne, ja ga i dalje učim. Ja verujem da sam se ja čak i za neke stvari koje sam pričao teorijski nalupetao zaista, zaista puno. Ali, kao što rekoh, meni trenutni benefiti koje ja vidim i koje dobijam u radu, mislim da će biti dobri za vas. Nije uzbrdica, zid je, pa lupaj glavom dok ga ne probiješ, ali stvarno nosi dosta stvari. Ja ćemo još da se snimam, izvini, Nikola, ponovi. Kažem da je ko mnogo znači ovo za budućnost u projektu, ovakva standardizacija. Ovo sad svo vreme koje trošite na učenje ovoga, ako morate da se bavite front-endom, lakšo će vam život kad budete krenuli da radite nešto što ima veze sa Gutenbergom. A omogući vam da naučite dosta novih stvari. Mislim, pazite, sad ne želim da zvučim kao kursadžije, završi kurs i postani ovo, ali učenje TypeScripta na ovome može da vam pomogne da pišete neke server side stvari, neke skriptice, možda i neke programe i tako dalje. Možda se budete prešaltali jednog dana na Node. Svakako, versatilno je. Mislim, nije da JavaScript nije versatilan, ali opet, 2021. godina, TypeScript postoji evo sad već 9 godina. Ne postoji razlog da ostanete na JavaScriptu. Mislim, pazite, ima neki performance overhead, da se mi ne lažemo, ima performance overhead pri buildu, transpilovanje ume da budite kako sporo, u zavisnosti od toga šta i kako imate. Ima i overhead pri izvršavanju, ne podržavaju svi browseri ove moderne stvari, pa mora da se koristi nešto se zove polyfill i tako dalje, i tako dalje. Ali poenta priče, bez obzira na sve to i na taj mali performance overhead koji postoji opet, zarad lakoće održavanja koda i svih benefita, ja stvarno ne vidim razlog zašto bi se neko i dalje fokusirao na vanilla JavaScript, na klasično pisanje, ono što sam demonstrirao na početku, if i tako dalje, kada može da koristi nešto ovako i da se standardizuje. Znači da se uvede u jedan okvir koji jednostavno radi posao i radi na isti način kao sve projekte. Mislim, pazite, ovo što sam ja pravio postoji 4 meseca. Ja trenutno znam
od ljudi kojima sam ja pokazao, znam da ga koristi možda četvoro, petoro ljudi da su krenuli aktivno da ga koriste. Ako ovo uhvati zaret, ako se ovdje ubaci neko ozbiljan, možda nađu drugi načine da ovo prošire, da bude još bolje, još brže itd. itd. Da, ovo je baš ono ispred, što bi rekli, ispred curve. Da. To ko isto ko je pre 4 godine krenuo da uči Vue i React, otprilike. Samo što je tad, nisam bio sposoban to da savladam, zato što moraš da od nečega živiš, jebi ga, znaš, to je najviše ono što... Pazi ovako, evo ti najiskrenije. Nije samo što je ispred krivine, nije čak toliko ni ispred krivine koliko olakšava život, stvarno olakšava život. Kad se prođu te osnovne stvari, kad preboliš te osnovne nedumice, kad skontaš kako idu, a veruj mi kako vreme ide, nedelju, dve, tri, kad se budeš bavio, ako se budeš uopšte bavio ovim front-end delom, krenut će da se uklapa samo po sebi i to je to. Ma, znaš šta je? Ja moram samo poruku da pročitam. Važi, važi. Evo. Ne, ja sam teo da kažem, gledajući sad sve živo na ovo što se dešava u svetu uopšte i WordPress developmenta i tako dalje, to što sam na početku rekao, jako je teško doći do toga da ozbiljno programiraš, da se priključiš nekim projektima i da te neko sistematično uči. E, trebalo bi ovako da radiš, ovo da radiš. Ali stvari će doći do promenu zato što imamo te page buildere i neke jednostavno performanse se poboljšavaju. Pregazit će vreme ljudi. Kogod bude ostao samo čisto na primenjenom delu, znači, ako ne budeš znao da programiraš, da razumeš zašto je šta čime povezano. To svakako, evo, brate, došao je ovaj Google Core Web Vitals koji delje i sad više nije bitno da ti umeš da napraviš sajt, da možeš da ga napraviš da izgleda. Ne, sad mora i da radi. Mora i da radi. I ja sam imao, evo, pre par nedelja, sa onom kintu sam zaradio jer klijent nije mogao da odustane od premium teme, uložio je mnogo custom razvoj Elementor widgeta. Ja sam potrošio 10 sati da iz ove ovako child teme da koljem izvršavanje JavaScripta koji se dešava bez potrebe. A to može, mislim, da se radi. Lepa stvar je što to može da se radi. Mislim, spustiš ga ti malo na neki nivo, a ne može, jer sve što se registruje da se izvrši negde može da se deregistruje. Svakako, pomenuo si sistematizaciju i sistematizovano učenje. Moje mišljenje, opet, ja sam izuzetno subjektivan jer ja sam pisao, ja sam pravio ovo, ali moje mišljenje je da ovo će omogućiti vama da sami sebe sistematizujete. Kaže, mora to da bude sad kod koji će neko ko se profesionalno bavi TypeScriptom da pogleda da kaže ovo je vrhunski. Ne, brate, ali... može da pogleda 5 tvojih projekata i da kaže ja ovdje vidim pattern, ok je, ali ove 4 stvari u tvom patternu ti nisu loše. Znaš, a nije da ti je jedan projekat banana shake-a, drugi palačinke sa nutelom, treći razumeš pasta i tako dalje. Kapiraš mi ono što mislim? Jasno je to. Ništa, makar i grešili, grešit ćete konzistentno. Ne, i to je okej. Okay. I to je okej. Okay. Mildrože, si ti beš li pričao sa mnom prošli put o obstartu, output bufferingu i tako dalje? Mildrage, čekaj, pogledam chat. Nema ga ni na chatu. Nije na Mildrage tu. Jana, ajde ti pamtiš te stvari. Mildrage beš li pričao o onom output bufferingu? Ili Miljan ili kako? Ili Miljan? Miljan ili Miodrag, onim koristio ja je i caching, memcache na direktna WordPressa. Ja mislim da je Miljan, ali nije na kraju. Miljan, ja mislim. Ali vidiš, on je na primjer grešio, ali on napravio konzistentnu grešku. Da. I onda sad tu grešku može kako vreme ide da se vraća, razumeš, ali to je opet... Izvini, nisam ja. Nisam bio pored laptopa, nisam bio. Ok, lagano. Ali razumeš što ću ti kažem. Znači, ti jedan primjer, ako radiš 3 projekta sa ovim TypeScriptom i tu si napravio jedan tip greške, na primjer, ne znam, nešto si radio, pravio si neki loš callback, pogledam neko drugi, kaže ovo ti nije dobro ovdje, ako si radio još negdje, svud treba da ispraviš na drugi način.
za razliku od single JavaScript fajla koji ima 600 linija, pa ajde, vrate, sad ti pohvataj šta je kopirano sa Stack Overflow, šta je tvoje itd. itd. Tako da, kažem, ja se stvarno nadam da vidite benefite da ćete krenuti s ovim. Ja sam ovo primjerno pravio za sebe. Meni bi bilo više nego drago da koristiš neko. Ja verovatno ću za sada, ja sam napravio nekom test projektu pomoću ovoga od Laravel, ovog opciju za optimizaciju CSS i JavaScripta. To se zove Laravel Mix, on koristi posebnu verziju webpacka i tako dalje. Ja se razmišljam da li da se baziram na njemu ili da pišem svoj webpack, ali ima on poprilično ograničenja. A meni samo treba za JavaScript i CSS i u DTTM-i, pošto sad trenutno radim najviše sa Divijem i Elementorom i to je to, razumeš. Ali takve sticanje okolnosti. Ali ovo je nešto što sva definitivno treba će mi vremena da savladam. Godinu dana, dve godine. Konkretno govorim o TypeScriptu, o webpacku, jer to mi svakako stoji, jer ima nekih, ja sad doću, znači i taj objektno orijentisani PHP do kraja, dovedem do kraja i rad sa bazama. Ima tu još koraka koje ja popunjavam. Jasno. Jer mi je prioritet možda pre da pišem neke pluginove, čisto radi vežbe i radi za svoje projekte, pa onda da ali polako, mali po mali komad da grickam. Tako da mi je prvi, ne znam, korak obnavljanje i jQuery-a, mada njega najviše koristim, a i ovoga Vue-a. Znači to je sad kod mene, pa ćemo onda da vidimo da li će biti React. Jasno. Ok, da gasim snimanje, može se gasiti snimanje? Može. Čekaj.